I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jednom dobrodošli još jednom epizodu Clash of Lords 2. Sad ćemo da igramo Clash of Lords 2. Ajde, čitaj se samo toga. Nisam nešto radio, puno nešto oko baze. Sad vidiš šta sam sve. Ajde, to što nećemo možda vam pokazujem. Evo što sam vidio što sam sve radio. Evo ako, znači, ovog sam poredio na 43. level. Jako 25. Na 15. Ja je 38. Ovo sam gold mine na level 6. Ostalo je 3, 6, 3. To. Šta sam još? Da, onda se podigao gold mine na level 8 i 9. Nisam mi više para. Evo mogu da dignem. Sad, ajde. To. Dobro. To je to uglavnom što sam sve radio. Znači, bukvalno sam sve podizao, mortar, nemam još 32.000 treba, sad idemo da napadamo. Malo. Tako je level 3, vidimo level 7. Level 1. To top je level 8. Level 4. Ovo je level 1, ja mislim da. To što imamo ovdje, sad smo da idemo. Mortal level 6, da dobijem, treba da kupim i ovo. To i ovo treba da kupim, jedan dan se ovo radi. Sad ćemo i to na brzinu. Idemo, šta kažeš? Dobro, ništa, to je nešto, to je dobro, ali nemam para. Tefram, ništa, ajmo da napadnemo. Ovog ne mogu nikako. Nekako prejake topove i prejaku vojsku. 21. Bit će ovo teško. Da, najprvo ću ga proći pošuljem njega, nju. Ja neću tu da se biju s ovim. Sve je crkno. Brate, mu trgao. Brate mi. Tako da bi napad strajkt. Ajde. Ti ga može i tu. Nadam se da ću da uspijem. Ajde. Moram nešto to mi je cilj barem da ništa. Ajde, ovaj puca odande. Ajde, brzo. 20. To, ide mene zvica. Dobro, mrtav, ne veze. Rekao ko je vrat oduzme. Mortar. Malo previše. 2 mortara, Ne znam kako je bio to. Ne veze, uglavnom. Najvažnije vam je da je željeći i kažem ako bili što dobro. I što da bili nekog sranjica. Ajde, trebamo ovaj 3, 4, nešto. Opa, idemo 20. Da, dok se ode, ćemo nju da dignemo. Ja da imam i ovo isto. Hero, ajmo free. 12, 1.
ništa nemamo. To, clean. Clean, tako. Idemo ovo. Dap. 2. 3000 konica, jej. Da je XP-o, ajde dalje. Dobro. Tamo opet. Ajmo sada... Ajmo ovo. Šta? Ne vez. Šta ću mi sad idemo? Go. Evo ga. Ne vez. Dobro, nema veze. Dobio sam 3000, što je odlično. Ali da li da se... To što je builder. To je on. To su kipovi. Kurani. Znaš koji će... Znate koji ćemo mi da kupimo? Mi ćemo kupimo jedan od zlata. Ovaj. Ne već se ne treba. Neće beže stavljam. Ajde, bude nešto dobro. Jepa. Blago. Ajmo... Go. Clean. Clean. Level 21. Sad ne znam koga. On je bespotreban. Dobre. Hero. Ide ovaj. Onda ovdje ide Select Hero. To ide ovaj direktno. I ovdje koga da stavimo. Sve ćemo nju. Može. To, idemo se da napadnemo. Jej, vrati mi su dobre. Da, ja, vidite vi ovo. Znači, se napadnemo čega ćemo da. Dobro, drži se, ba, ja. Sad je ova. Opa, idemo jedna zvijezdica. Oni su prejaki. Još nešto reći. Druga zvijezdica već. Ju, ovo je prejak. Dobro što sam ga uzeo. Ti lik je prejak. Lik 45, ali... Ajde, možda treba svoje tu. Yes, bre! Ajmo ono, čekaj da je. Jao, gdje je to sada? Jao, gdje je to sada? Jao. Evo ga.
Može. Sve može. Hero. Lijeno, ne znam. Na njega gledamo. To se može. Jej. To je 45. Ja, gotovi su. Najviše nakon njih. Tako. Sada napadamo. Jej. Što je napadanje, to je to. A sad ću biti dobro. Nikako nije. Ovo je jako dobar. Leteći djel. Sve sam biti pokal. Dobre, čekaj. I to. Ne, šta je prek. Čekaj još njega strajk. 3. 30 minut. Ovo nećemo. Ajde, dobra je druga zvezdica. Da, nema šanse. Ne već, pobedimo 2 zvezdice, dobre. XP-a. Odgovor, barako što idemo prije, budeš dobro. I... Opa. Evo. Hero, tebi. Ne ti. Evo. Tebi, ti si level 15, gledamo tebi, ti si onda level 15 isto. Da smo samo tebe. To. Čekaj imam nešto kod njih, 10 minuta. Ovo, hero items. A išli ti u dupe. Tako. Ovo 7. Dobro. To. Onda uzmemo nju. Gore i auto. Ne već. Snimamo. Dobro, to nam više ne treba. Imamo 2. Clean. Vidimo. Level 25 dobivam 350. Kill to 4. Dobro, ništa, to je bilo to što se tiče epizode. Mi se vidimo u sljedećoj. Samo malo. Mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!